lepu grupu. To je grupa Sveti Jovan Krstitelj iz Vulogonga, znači ovo je njih treći nastup danas, ali ovaj put najstarija grupa. Izvešće za vas Srpsko kolo, koreografa Dragana Đorđevića. Molim vas aplauz za naših prijatelji iz Vulogonga.
Svaka čast našim prijateljima iz Ulogonga, ovo je bio njihov poslednji nastup za danas, tako da molim vas još jedan veliki aplauz za naše prijatelje iz Ulogonga. Hvala vam što ste došli.